I veliki pozdrav vam, braći moji, dobrodošli još jedno i PUBG Lite video. I pre samog početka videa želio bih da vam kažem da posetite stranicu ili sajt limundo.com. Tu imate da prodajete vaše stvari koje vam ne trebaju ili možete jednostavno da prodajete ili da preprodajete, da pokrenete neki mini biznis, što uopšte nije nemoguće, znači uglavnom odličan sajt za takve namene. I imate dole link, moj link za taj sajt, bukvalno preko tog linka uđete i napravite vaš profil, znači imate profil da jednostavno sign-inujete i to jest sign-upujete i napravite, znači unosite podatke i tako dalje i onda napravite svoj profil, ali preko mog linka, i tako možete i meni da pomognete, da ja imam koristi od toga, tako da bit će link u opisu. A mi idemo da igramo PUBG Lite i igrat ćemo Sunhawk, easy. I evo nas, bratići moji, krećemo i idemo u kamp, bravo, mislim da će tu da padne zavidan broj ljudi. Jednostavno u bootcamp pada previše ljudi i brzo se uzimaju puške, mislim da nećemo da uspemo tako lako da se izvučemo jednostavno, jer previše ljudi stvarno, tako da idemo u kamp, bravo, tu nam je najbolje. Mislim da će da padne i tu neko, trebalo bi. Trebalo bi, da, jedan, dva, znači bit će dobro, bit će tu par ljudi, da ne bude ono, nema nikog. Evo, je pao tu gde sam ja hteo, ali nema veze, mi imamo kalaš, tako da sad ćemo da imamo gde je on pao. On je tu pao, dobro. Ne znam šta će mi ovo, brate. Dobro, to ćemo sve da uzmemo. Helmet trojka i vest mi treba. Da li imamo vest? Dvojku, odlično. I mogao bi još neki dvojka, scope. To bi se dobro bilo, a može i neki drugi, ne mora baš dvojka. Dobro, to imamo. E, heal, dobro, heal, okej, samo da vidimo. Tu sam vidio čim se lika. Nemojte da mi verujete, ali mislim da sam ga tu vidio. Ovde, da li sam bio ovde? Ne. Eno ga. Ima i on helmet trojku izgleda. Hoće da bude okršao 1-1. What? Je li ovo neko bio ovdje ili nije? To je to, easy. Desno su se negdje pucali. E, ti me pucaš metak po metak, brate. A nemoj tako, poslije moram ja tebe isto. Znaš, ja poslije moram isto tebe da pucam metak po metak i ti si gotov. Razumeš? What? Ti mamu jebem. Ti mene da pušaš. Jako on tam neće da puša, lik puša, brate, zamisli ti to, ej.
Srećom pa sam imao helmet trojku. Malo sam se ovdje opustio, ali... Razumeš? Nekon tamo ovakve likove, brate. Znači on puša, razumeš? On i dalje puša, bez obzira što ti... Znaš, ono... Daj da zatvorimo... Da li ima ovdje još nekog? Hoćemo da bacimo, ima. Ima likova, vratite kako. Helmet imamo ovdje dvojku. Da ćemo da ju uzmemo. Tri kila, braćemo je lagano. Čekaj, nije ovo helmet ovaj, aha. Okej, ano je onda dvojka. Kako ja ovo pucam, bratimo. Ovo je neki noob, ko što vidite, ovaj. Ali... Uspeli smo da ga... Dezinfikujemo, znači idemo dalje, idemo ovog lika da ubijemo ovamo kod kuće. Znači, kažem, baš mora da budete sad pažljivi zato što likovi dobro igraju, znači... Okej, ovo je neki noob bio definitivno. Jer je neko dobar bio, vjerojatno bi me ubio jer nisam ga čuo. Ali, kad je dobar lik u pitanju, znači, treba se paziti svakako da igrate kode. Jednostavno, kod mene je fora što ja upustim i onda me neko ubije, neki idiot. Ovaj, ne smete da se upustite nikako. Evo ga ovaj lik, ovamo je negdje otišao. Znači, likovi misteriozno nestaju, znači, what the fuck, bret. Lol. Gdje je lik, bret? Tu si, jebem ti. Kako si me uplašio, vrati. Znamo šta imaš, uu, može. Ovamo imamo kar, to je to, možemo da uzmemo kar. Verovatno i hoćemo. Promašivao sam ga 600, brate. Hitan. Još jednom hitan. What? Ne luta ga. Odakle ti mene gađaš, alo? Samo meni dešava, brate. Ovdje ima compound, znači molim boga da ima helta. Ne helta, nego... Metkova, au, brate moj.
Easy. 762. 762. To je to. To je to, ljudi, uspio sam. Nema šta mi još treba. Ali ej, da ću da bacim i ovo. Treba mi bombi. To je to. Dva alive, jedan na jedan. Ano ga, vidim te. Vidio sam ga. Moje desno. Vidio sam te. Aj, stani mamuti. Hladne mi ruke, vrate, au. Easy, brate! Laganica! GG, brate. GG. Noob je stradao, a mi smo vinjali, znači, chicken relativno easy, mada, bilo je tesnih trenutaka, ali uspio sam da izvučem pobjedu, tako da, znam si ko je tata. Obavezno stavite like, bacite sub na kanal, shareujte ovaj video. I brtići moji, vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ako želite još PUBG Lite, znači pišite u komentare. I peace!